bi rekli da što južnije, to tužnije. A neki drugi bi rekli da što više krenete ka jugu Srbije, da se u ovom kraju sve bolje jede. To je zbog kvalitetnog mesa i kvalitetnog sira. Mi smo došli u kraj ispod Svrljiških planina da otkrijemo da li u tome ima istine. Evo ga jedan od uzgajivača. Dobar dan, Gorane. Dobar dan. Kako ste? Šta to znači to Svrljiško jagnje? Pa Svrljiško jagnje je neki specijalitet koji je prisutan samo na našem podnevlju, mada se čuva već i u Sokobanji i u Knjaževačkom kraju su počeli da čuvaju. Tako da smo malo proširili taj asortiman da ima i drugi pored nas da ponude Svrljiško ovcu i jagnje. Hoćete da nam pokažete malo kako vi to uzgajate? Karakteristika svrljiških ovaca je u tome što imaju šarene noge, crne noge, imaju neku specifičnu šaru na licu, imaju crne uši i obično i crnu njušku. Meso se razlikuje najviše u tome što ne miriše na ništa, neutralnog mirisa je kao zečje meso, kao meso od pileta. Ja mislim da genetika čini svoje, a ishrana onda 50% učestvuje u svemu tomu. Da jedu kvalitetnu travu, kvalitetno seno, onda i te žitarice što proizvodimo prirodno, sve to doprinosi nečemu što je kvalitet našeg mesa izuzetno drugčiji nego kod drugih ovaca. Karakteristika našeg podnevlja je u tome što ima toliko lepih nekih likovitih trava. Bar naše ovce tu što pasu u našoj okolini nekih 150, 145 do 150 biljaka koje koriste u ishrani, sve se koriste u farmaciji, u fitofarmaciji za lečenju ljudi, životinja i svega ostalog. Priroda je kod nas još netaknuta, nema nikakvog zagađenja, nema industrije, nema druge neke stoke koja tamo ide na ispašu. Ja sam do 2000. godine čuvao koke nosilje, imao sam oko 2000, a sad sam prešao na ovčarstvo od 2000. godine. I eto, 22 godine mi živimo od toga. Za sada imamo 80 ovaca, bilo je stotinu i nešto, ali problem je sa mestom. Bilo je u planu da pravimo neku veću farmu, međutim, i to ne možemo ovde u našem dvorištu, moramo da idemo na drugo mesto gde sam kupio tu na više 200 metara neki drugi plac i kuću i sve, ali i to je neka investicija koja za sada nije meni potrebna. Pa smo smanjili stado na 80 ovaca i trenutno imamo oko 40 jagnjeta. To su mala deca. Svake noći se po 3-4 jagnje. Svake noći? Svake noći, o kakvi. Ja i moja supruga smo kao akušeri. Svake noći učestvujemo u porođaju. A je li ima mladih ljudi koji se bave ovim poslom? Na prste možda izbrojimo, znači nekih 4-5 ljudi još. Tu iz naših sela ima dva mlada momka koji se bave stočarstvom i u susednom nekom selu ima još jedan bračni par ili su oni dva brata koji isto čuvaju tako 200-300 ovaca i tu je kraj. Zove ovčarica, nekog čobanica, kad kako.
Šta je bilo, gde ćete? Tu, dosta. Dobar, dobar. Jesu poslušne? Jesu, slušaju. A koliko dugo ti i suprug držite ovce? Pa eto, ja sam za njega 5 godina, on ranije 6-7 godine već čuvamo. A jel od toga može da se zaradi? Pa može, on i po drva se bavi, može, može. Prodajemo sira, do skoro smo sira prodavali, može. Jel obično da mladi ljudi to rade, svi beže od tog posla? Pa ne vole, ne vole time da se bave. Ja i moj suprug 8 razreda imamo školu i nismo hteli da idemo nigde da radimo. Ja sam se udala za njega, to smo odlučili da čuvamo, tako i puštamo. Kad padne kiša, mi im stavimo seno da jedu. Tako provodimo vreme, nije nam dosadno. Žene moje godine neće da čuvaju to. Kaže, ja to ne volim da čuvam. Mene to mrzi da uđem ja u štalu, da im odnesem seno. A tebi nije problem? Ne, meni nije teško. Imam i jednu kobilu kući. Nije ništa teško kad voliš i kad hoćeš da radiš. Hoćeš da me naučiš kako da budem ja čobanica? Hoću. Ajde mi pokažeš kako se to radi. Šta ajde. Treba da radim? Ovako izbistiš mozak, malo si na čist vazduh, nije dosadno, prođe ti dan brzo. Ne bi išla u grad? Ne, na selo čist vazduh. Svrljig je se izdefinisao pored te jedne ere industrializacije, kada je Svrljig bio isključivo industrijski centar gde smo imali preko 15 velikih industrija. Sada je to, da kažemo, se svelo na lekovito bilje, hranu, tako. To je jednostavno evolucija jedna. Prebacili smo se sa jedne krajnosti na drugu, ali ako gledamo sada ove savremene trendove, vidimo da se ide ka tome zdravom životu, zdravoj hrani, organskoj proizvodnji i sigurno da je Svrljig tu. Svrljiški kraj, Svrljiška kotlina nema taj običaj da izvlači kajmak, znači sir je uvek punomastan i zbog toga je njegov kvalitet izuzetno veliki. U ranu uz rame sa sjeničkim. Sjenički je to možda poznati, ali svrljiški jagnje je zato poznati. Svrljiški belmuš koji se pravi od sira je isto izuzetno poznat. Sama manifestacija koja okuplja od 50 do 100.000 ljudi, zavisno od godine do godine, je isto postala prepoznatljiva i na neki način promovisala i dan danas promoviše sam Svrljig. Jedan od najpoznatijih specijaliteta svrljiškog kraja je takozvani belmuš. On se sprema od poznatog ovčjeg ili kravljeg sira, i to specijalnog, kukuruznog brašna i pšeničnog brašna. Zvuči jednostavno, ali mnogi kažu da je to jedan od najukusnijih specijaliteta ovog kraja. Hajde da probamo i da vidimo kako se pravi. Prvo se stavi u šerpu sir i na vatru. On treba da se opet otopi, da se vrati u tečno stanje. Kad se sir otopi, onda dodajemo brašno, kukuruzno i pšenično koje smo prethodno spremili. Brašno ne sme da se doda ni previše, a ni malo. Taman onoliko koliko treba. Znači, treba da upije ovu tečnost. Kvalitet belmuža zavisi od masnoće koju pusti. I onda se neprekidno meša. Verovatno je nastao kad su ljudi čuvali ovce, imali tu stoku i imali sir u dovoljnoj količini, a trebalo je nešto da se spremi na brzinu nekada da se jede i to je bio najčešće belmuž.
Može da se služi uz razne salate koje su, zavisi od sezone, kad se služi, da li zimi ili leti. I može da nam bude i kao glavno jelo. Svrljiški kraj je poznat po tom belmužu, sad pogotovo oko belmužijade, sad su svi čuli za belmuž i trudimo se da i drugim ljudima spremimo i pokažemo šta je to naš specijalitet. Tamo imaš još jedno jagnje, begaj. Šaro, jesi pijana, jesi luda, ajde. Je li ovo isplativ posao? Pa to nije nešto visoko profitabilna delatnost. Međutim, sa ovim subvencijama što naša država daje, mogu da kažem da se može živi od toga. Samo je bitan broj da nije ispod 50 ovac. Kupci su možda 60-70% individualna lica, treća lica, a samo nekih 20-30% su klanice ili neke firme koje se bave otkupom stoke. Trenutno najveći problem, to je ono što i sami stočari stalno napominju, jeste ta cena. Nije dovoljno visoka, mora da bude veća i potrebno je da oni imaju konstantan otkup. Znači ona je 300 dinara, na primjer, unazad možda 15 godina i nikad se ne povećava. Sigurno da njihovi troškovi, vidimo, gorivo se menja, cene druge se menjaju, samim tim i njihova rentabilnost se dovodi u pitanje. Jedan isto od osnovnih problema jeste mali broj parcela. Ovde u Svrljigu da kažemo da je veličina prosječne parcele tu negde 15 do 20 ari, što je izuzetno, izuzetno malo. Sada, naravno, kako imamo na selima sve stari broj stanovništva, manje obradivih površina, pa onda imate veći broj tih livada, polja gde oni mogu da ispuštaju svoju stoku. A zašto je cena tolika? Da li ta cena može da se menja? Pa da kažemo, na neki način cenu diktira tržište. S tim da je, na primjer, nezahvalno jedna ovca u toku godine, obično jedno jagnje o jagnje, u retkim slučajevima dva. Tako da, s druge strane, kod ljudi koji čuvaju, na primjer, svinje, jedna prasilja može da ima 10, 12, pa i više prasića. Tako da ta proporcija cene nije merodavna. To je osnovni problem. Mogu oni sigurno da podignu cenu, ali onda bi se javilo možda problem da bi došlo do većeg uvoza sa strane ovčjeg mesa i opet to ne bi bilo održivo. Šta će se desiti kad više niko neće hteti da čuva, kad tehnologija preuzme celu priču i da više niko ne želi da čuva ovce? Šta onda? Pa onda će da jedu mleko od soje, sir od soje, imitaciju od sirenje i ne znam šta će da ispadne na kraju, ali meso ne znam kako će da imitiraju. Jagnje je posebna vrsta koja se ne nalazi nigde na svetu, osim u Svrljigu. Nažalost, ona nije ni na jedan način zaštićena, niti je njena cena ona koju ono zaslužuje. Ipak, ono što zapravo zaslužuje ova vrsta, saznaćete tek onda kada probate ovo meso. Koje, kako kažu ljudi u Svrljigu, priča posebnu priču.